zaboravila sam ovo da kažem. Ja bih Dejana isto da ne ispadem pristrasna. Ja sam samo objektivno stavila na prvo mesto. Osim postupaka koje Dalila radi, povređuje ga, Dejan mnogo iritira mene kad ustane. Ona se ljubi sa carem, on plače. Ne iznosi povređen muškarac, ona ga najstrašnije vređa. Ovde ići ćeš go i boz. On kaže, dobro, dobro, dobro i sedne. Tako da me i on iritira, to sam zaboravila da kažem. Ja bih kao gledalac stavila njega, Dalila je uradila to što je uradila, to je van svake, mislim, van svake pameti za mene i za moj mozak. Zlo, nikada to nisam podržavala. Ali Dejan, što je podržavao u njenim postupcima i što... On je njoj slepo verovao. Slepo verovao i onda i kada je priznala, ona njemu govori, ići ćeš goj bos, ići ćeš ovakav, on se ponaša kao da je retardiran. Pa dobro, ja neću reći ništa ružno, pa dobro. A ona se ljubi na garnituri, on tamo plače. Eto, meni iritira. Ja bih i Dejana stavila u top 3. Hvala ti. Matora, izvoli. Pa hoću da iskomentarišem moju drugaricu Dalilu. Ja sam očekivala da bude na prvom mestu. Čućete ali ko je na prvoj neću, poziciji. Neću da komentarišem sad kroz ovaj odnos, nego generalno Dalila, koje poznaje od ranije, da li bila sa Dejanom, bez Dejana, ona je generalno drčna, bezobrazna, iritantna. Znači, prosto ima to, ona dođe i meni, Milane, ona dođe meni i namerno budi to u meni da je oteram u 4 lepe pičke materine. Veruj mi, ona tu voli, više, ona se ovako sad smeje to, bez razine, sad sam ozbiljna, ništa. Tako da Dalila generalno ima taj utisak, ko se sad koje zna, ona dođe posle 10 minuta, kaže, aj šta se primaš, udarite, pa mene popusti, ja nastavim, durim se još 10 minuta, to je druga stvar, ne drugarica. Ali generalno jako znači, iritantno. Znači mi generalno, sad da izuzmem Mićinu priču, sad ovde šta je pričao, pošto on pričao uopšteno, o Semu i o njenom činu, šta ovde uradila i delu ili ne delu. Generalno, ne mislite da je Dalila iritirala ljude dok je možda to radila krišom njemu iza leđa, ja kažem i to. Muvala se. Ne, ja kažem i to, ali na stranu sve to, taj odnos i sve što se dešavalo, naravno da je iritirala, da to najviše zanima i sve to, naravno, kažem da na stranu to, kao da nema ničega toga, opet bi iritirala. To sam ubeđam, zato što je takva. 100%. Dalila, da čujemo i tebe, dobroveče. Ajde čujemo Dalilu. Dobro večer, Milane. I si očekivala sebe na ovoj listi? Ja sam iskreno očekivala da ću biti na prvom mjestu. Nisam očekivala da ću biti uopšte na drugom mjestu. Za sebe smatram da sam jako iritantna. Ovdje su me samo dvije osobe navele. To je njihov izbor. Ja sam navela Filipa zato što me Filip može jedini da ovdje iziritira i na neki način izbaci iz takta. Tako da mene su naveli Miljana, ali me nije navela ono direktno, ali me spomenula i Bane Čolak. Jeste, Bane, sad eto Irma, nisam čula Irmu. Ali za Baneta, Bane mi je rekao da ga iritiram jer ne provodim vrijeme sa njim, da smo poslednje vrijeme se udaljili i tako dalje. Ja naravno smatram da iritiram ne ovdje 10 ljudi, nego 80% ukućana i mene to uopšte ne zanima. Zanima me da je meni lijepo i da se ja lijepo osjećam i trenutno izgledam najljepše na svijetu i ne zanima me uopšte šta će neko da kaže, a gledaoci uvijek imaju pravo na svoje mišljenje i neka glasaju da li bilo pozitivno ili negativno. Ja ih ovim putem puno pozdravljam i nadam se da nisu ugasili TV. Ona je bila svjesna, ona to radi namjerno da bi to radi izazvala. To je meni lično nekada, ulazim ja u svijest naroda, tvoje narod i tvoje. Ja sam rekao da Lila je meni u poslednje vreme jako drčna prema meni, zatvori prozor bezobrazno to, sve sam to rekao ono što sam imao da kažem. Okay. To šta narod misli, to sad ćete čujete i ko se nalazi na prvoj poziciji, ubedljivo je iznad svih vas u iritantnosti, a to je nakon reklama. Nakon reklama ću vam reći. Mislim da su reklame najiritantnije.